znam, verovatno da jeste. Ovaj, ne samo moji, danas su svi, pišu mi devojke, bravo, Gogo za naziv. Bravo, Braji, Braja radio tekst, Atelje Trag je radio aranžman. Pozdrav za Alena Stajića, melodiju, Deki spot. Neću ništa mnogo da pričam, da se hvalim, pesma je hit, mislim da sam dovoljno rekla. Ovog puta si išla na sigurno. Sigurica. Pa iskreno ti kažem, moji nazivi od početka karijere, ta prva, Nek te ljubi ljubavnica, Pink televizija, City Records, Moja matična kuća, ovaj, zaista su veliki hitovi. Ja sam u početku se i bunila zašto ja imam takve nazive, a malo onih kao mesečara, da kažemo, lepih pesama. Ali eto, prosto, verovatno me ovaj, saradnici doživljavaju tako. Marina ovaj, je uvek govorila, ali Gogice, ti to možeš da izneseš. Evo tako sad i Braja. Pa vidi ovako, to je dobro jer imam prostora ovaj, kada budem bila zrelija i starija da iznenadim publiku sa nekim možda ozbiljnijim nazivima, sa malo zahtevnijim pesmama i melodijama, tako da... Bobo, kad uporediš pesme koje si radila na početku karijere i ove sad, kako si se to činila? Pa evo, iskreno da se ne uvrede, više nema neke te volje i te mašte. Pevači su u velikom problemu, ponude su jako loše. A cene su puno veće? Pa cene su puno veće, mada i mi na početku karijere nismo mogli da izdamo singl kao današnja omladina, nego sam morala album da snimim i nekoliko spotova da bi izdala za neku jaku izdavačku kuću. Sad se to malo promenilo, pa i omladini mnogo lakše neki dobar skandal, reality, jedna pesma i da se proslave, da koštaju kao neka zvezda, jel? A Bogo, što generalno ti misliš ove mlađe? Evo i ovdje ima dosta mlađih kolega kod Arka na pomoći i oni koji sad isto snimaju albume i tako dalje. Sa kime bi ti snimila? Duet. Pa ne znam, evo na primjer, ja sam i dosta u karijeri omladini pomagala u svakom smislu kad trebaju neko gostovanje, emisije, sa nekima i otpevala čak duet. Dosta njih mladih me sada zove da prepevamo pesmu duet, je bio gost Osma Hadžić, Tvoje oči, ali ja bih radije to opet sa Osmanom, taj vokal, spoj, različiti glasovi, to je dobitna kombinacija i da uradimo spot. A iskreno ti kažem, pa ima dosta, evo, na primjer, ja i privatno i ovako volim Darka Lazića, a kada bi mene pitali, ovako od mlađih bi duet sa Nućijem, kada su reperi u pitanju, a ovako kada su kolege, imam par kolega, volim Halida Bešlića, Sašu Matića, Aca Pejović, Aca Lukas. A koleginica? Šta? A od koleginica s kojim bi duet? Sa Šemsom. Ne moram da te pitam, kad smo to skatale. Ili Ana Bekuta. Poslednje što smo videli bio je Storije Party. Kako Ceka te izbjegla, niste se javile jedna drugoj. Ti napisi su izašli. Ceka, Aleksić i ti da se niste javile. Ne, ja nju nisam videla. Ja sam se Cekom odličim odnosima. Tako da, uglavnom sa svim kolegama sam u dobrim odnosima, da ja znam. Molim kamermane da me ne zoomiraju jer sam se sama šminkala, pa ako može malo da me ode. Čekaj, do večeri si srela i Karleuša, ste se javili. E, nju nisam, vidi, ja sam došla na vreme, ispoštovala sam dres kod i sve po PS-u kako je bilo i morala sam da idem kući jer ima malog sina. Kako je on reagovao na pesmu? Vidi ovako, ova pesma i ona Anamneza, znači dete top reagovalo jer sam demo kroz kuću pevala i vežbala, tako da je Vasili, Andrej top reagovao, posebno je ovu pesmu. Da, frajer. Frajer, naš mali. Da li se išao sa Darom Buvamarom? Ja i Dara Buvamara preko 20 godina smo u top odnosi. Šta kada za njenu pesmu, no, za Poka Roka? Više fora i komercijala, što da ne, ovaj, svi malo koketiramo sa nekim stilovima, Dara je energična, ona to može da iznese. Ja sam imala zlatnu koku. Ja sam imala zlatnu koku 2001. godine, radili su mi Marina i Mile. Ti si tada, ja znam, pratio sam sve te emisije, najviše si ulagala. Imala si najskuplji CD, najskuplji kostim. Danas, ovaj, ali moram da vam kažem, čitam komentare, ja sam ovog puta rekla Dejanu Milićeviću, nećemo nikakvo ludilo da izmišljamo, toplu vodu jer je sve viđeno, kad jedna J-Lo u spotu u kristalnoj haljini šeta no,
Ibici, u Majamiju, nema gde nisam snimala spot. I jednostavno sam rekla želim samo promene i to je to, pesma je dobra, bit će hit. Šminker je došao ekstra iz Makedonije, Zoran Šubevski, ovaj, poštem njegov rad da me sredi. Tako da, hoću da kažem, opuštena varijanta i ako nekom ovaj spot možda nije visoko budžetni, a košta mnogo, meni je sve to. Jel očekuješ da će biti sada posla za tog pesma mnogo više? Ova pesma zaista od nje mnogo očekuje. Baš je onako dobro. Jesi spremaš za odmor? Pa evo upravo za dva dana ja i sin putujemo i njegov tata i idemo na more. Znači opet... Trio fantastico. Trio fantastico. Čekaj sada. Sad si nam dala... Gotovo, nećemo više. Sad si nam dala slagor. Ako moraju, molim. Ne bi želela dalje. Ne, može bez Boga. To je privatnost, molim, da si imajte razumevanje. Ne može bez Boga. Znači da vas pratimo tamo da vidimo kako se pora. Ima mnogo udvarača, šta sam još htela da ti kažem.